Što više kopam, to više para zarađujem u Robloxu. Ljudi moji, dobrodošli svi u novi brutalan video. Na samom početku idemo da pokvarimo taj YouTube. Alo, alo. Idemo pokvariti YouTube, pa, ljudi moji, više je lajkova nego pregleda na ovom videu sad i odmah. Normalno i obavezno svi vi koji ste novi, ti brate moj, lupi taj subscribe, upali to zvonce i postani najjača brata na Balkanu. Uglavnom, šta je fazon igre, ajde im pe na brzinu objasni. Mislim, pa što više kopaš, to više para zarađuješ. Logično. I sa parama kupuješ nove pikeksove, ideš u nove mape i tako dalje. Tako je ljudi, moji, ja sam fontanu. Dobio impe bonus, impe. Bonus sam neki bonus? Dobio. Ne znam, evo, jao, vidi ovo. Mogu već da kupim jaje ovdje. I meni pokazuju da mogu da kupim jaje. Ajde, vidimo šta ću da dobijem. Daj mi nešto. Idemo. Dobro. Daj mi nešto 3-4 sad. Cat. Impe, mačku sam dobio. Ljudi, evo ga, jedan zadatak za sve vas. Svinju, te da vidimo svinju. Vidi svinčaka, vidi kako je dobar svinčak. O, džetci, brate moj, jesi mi dobar. Eto, isto i tišone. Murs konju jedan majmunski ludi. Uglavnom, evo ga, evo mački ovdje, znači to je to. Pišite ime za ovu mačku dole u komentarima. Komentar koji bude imao najviše lajkova, to ćemo ime da damo ovoj mački. Jel to pošteno? Ja mislim da jest. I ponovo neki bonus. E sad, uglavnom, ovdje vidimo neku drugu mapu. Šta je, konju, šta je? Ja bih preporučio kako da se mačka zove. Kako? Šonjačka. De, impe, ako udarimo im pikeksom po glavi, tu će ti biti, ma ja, bit će tebi, baš ne znam nija što sam htio da kažem. E sad, evo ga, impe, pokazujem. Dvije mačke imam. Slušaj, pokazujem strelica ovamo. A, da kupimo pikeks najvjerojatnije. Aaa, jestica birch pikeks možemo da kupimo. A kakav mi imamo ovu pikeks? Dobro, onda imamo, vidi ovo, sljedeći je stone pikeks, brate. Sljedeći stone. Uuu, da je već dobar. E, ali stan da vidimo, buraz, auu, brate. Auu, što ste s ovim para zarađuju, impe. Au, je, ali vidi ovo, znači sto više klik ćeš, znači pazi ovo, kopam dirt, kopam stone, kopam, ne znam, nija, vjerovatno ćemo kasnije da kopamo kao i neke rude, tako da to će da bude vrh, a mene interesuje šta je potrebno kako bismo ostali u drugu mapu i jao. Pa da razbijem, vidiš ne staklo. Pa jest, ali treba ti iron pickaxe, treba ti iron pickaxe, što znači. Čuj, s ironom staklo da razbijem, ne logi. Pa ne znam da li ima, je, čekaj, jao, pa mogu da isključim ovu strelicu impe. Pa isključi to. A nije to da isključi strelicu, nego to da samo... A, ovo je ono, samo, neću to. Ma ne imam to fazon, to je čitovanje. Da li ja mogu da kupim novi pikeks? Mogu i evo ga. Opa, impe, 10 po sekundi dobijam. Jesi ti došao do svog pikeksa? Ja sam, sljedeći pikeks je bronzani i košta 12.000, brat. 12.000, vidim ti, pa ti si lud, pa ti si majmun. Halo, pa što mi ne govoriš? Pa što mi ne govoriš da ja uzmijem još petova? Što bi ja te govorio, razumiješ? Ja ću otvoriti ovoj srednje jaje. Ajde, jel' i to? Jao, čiketinu sam dobio. Evo ga, pik. Alo, alo, Jesse Rocky, brate moj. Dobio sam što ne čiketinu. Dobro je, ja sam mislio da ćeš reći nešto drugo, konječno jedna, konječno, dobro. Evo još jedno srednje jaje otvaram. Ajde, ja zatvorim jedno srednje jaje. Ooooo, unik sam dobio što ne. Jesi čuo? Što? Ooooj, ne, i ja sam dobio. Što smo budale? Oj, pa zato, brate, što dajemo pare na ova jaja umjesto da fino uzmemo ovo jaje. Vid koliko zarađujem brže. Au, brate, ja ovo izgleda ne mogu da koristim, jel? Čekaj. Slaba ne možeš da koristim. Možeš, samo idi u petove pa odaberi. Jao, impe, da vidimo sad. Au, koliko dobijaš po kliku? I ti si dobio to, i ti si sto dobio. Jel dobijaš 30 po kliku? Po kliku? Ja. 30, u stvar zaopsi, nije svaki put isto, ja ima i to. Pa brže klikći pa ćeš dobijat više, ja dobijam po kliku, mislim, po sekundi dobijam 400 ovih novčića. 400 novčića, pa jesi još kupio ovih iz ove srednje jaje? Jesam, 3 imam, 15 srednjega. U, hamstera sam nekog dobio, impe, hamster. Usera. Hamster konjino jedan utoska. Hamstera. A budale, ljudi moji, jeste lajkovali video, ako niste lajkujte, čik, evo ga, čik sam dobio. Što ne? Čekaj, samo sekundu im. Ja mogu da kupim sljedeći pikeks. Ovo neću, dobro, možeš već, jel? Ja kupio, eto. Kupio? Koliko je para? Koliko je para? Mislim da je 10 ili 12 hiljada, nisam siguran. Kor prije, bola, pa ja nemam ni 4 hiljade još. Sad ću, a jarom pikeks kupit ću. Evo imam 5, brate. Pa stan, koji je posle stona? Koji je posle stona? Pa, posle stona ide bronzani. Bronzani. I posle bronzanog iron, jel? Dobro. I kako ste rekao da je para ovaj bronzani? Čelicu sam dobio rare! Ne znam, eto vidi. Kup. Jao, nemam para, impe, šta kup? Kako, bolo, nemaš para, koliko košta? Joj, sad mi se ovim pikeksom u glavu udario, košta 12.000, evo sad imam. To je to. Aha, ja trenutno dobijam što ne 1000 po sekundi. Impe, znaš pošto je iron pikeks? Znaš pošto? Halo,
I 27.000, 27.000. Ej, pa blizu sam, falim još 7.000. Kon prije, ljudi moji, da li je ovo moguće, braćo moja. Slušaj, šta sam sad uradio, Šane? Ja jedna čekam da otičam ovaj novi svijet. Ja jedna čekam. Ja sam skupio 10.000 i kupio ovo jaje treće i dobio sam pčelu rare, brate moj. Rare pčela. Šta i? Imam za rebirth, neću to da radim, braćo. Neću ni ja rebirth da radim. Nisam ja toliko izgorio, pa je bolam, pa bolam. I šta sad, koliko sad dobijaš, jel dosta brže dobijaš? 1000 po sekundi dobijam, dobio sam baš dobro. Pa uzmi ti tog prta. Ide ovo životom, da vidimo, dajem, deer sam dobio, okej. Jel rare ili šta je? Da me ubiješ ne znam. Znači da me ubiješ ne znam, sad ću da vidim ovdje. A rakuna sam dobio? Common je, dobro. Common, ništa, otvori još jedno. O impe, čekaj da vidimo. Uf, šta? Uf, buraz. Pa ja dobijam sad, skoro 1000 po sekundi. Zavisi, varira. Pa dobar, sve to i ti. 700, 500, znači ljudi, što se više klikće, logično više se para. Pa ja, što više klikće. Ali pa sad ovo, ja idim na jednu taktiku, buraz. Znači ova taktika se zove ludost, razumiješ, skupću 27.000 i idim odmah u novi svijet, jer kontam da me tamo više materijala za kopanje čeka. Ako me razumiješ. Znači, ja to kontam, realno, to je dobra ideja, ali trebamo skupiti. Pa evo, ja imamo daily reward. Evo ga, to je to. Dobio sam 4000 šone na... Šta? Daily reward sam dobio, nagradu. Koliko? 4000? Uzmi ti iz česta, ja. Čije tu? Ovdje, jel? Aha. Daj vam pare, to meni treba, znači lagano, superiška, hvala li... Pa ovo treba da... Aha, ne može više. Hoćemo li šone otići? Ajmo u novi svijet, buras. Ajmo u novi svijet. Ja dobijam šone 1800 po sekundi. Impe. Aaaa! Oooo, buras pa! Oooo, razbijaj šone! To nema od ovog hljeba, ba impe. Buras! Evo, 100.000 mi još ostalo. Ljudi, pogledajte helta! Pa 100.000, buras. Ništa, razbijaj, sad ćemo. Braću, ovo će da potraji. Ovo će da potraji, znači vi ukoliko niste još uvijek lajkovali ovaj video, lajkujte video, lupte taj subscribe, upalite to zvonce jer imamo vremena na pretek, što bi se reklo. Tako je, upravo. Pa logično, ali ja odo da kupim novi pikec, konju jedan. Zar ima, nema još novih pikec? Ima još jedan, ja mislim. Nema, ja sam. Ja mislim da sam vidio da nema. Ja mislim da sam vidio da ima. Bolje ti je razbijaj ovo. Jo, nema. Tek u sljedećoj zoni, pa ima logike. A u sljedećoj zoni, ja već došao do flasha. Pa stan da kupim onda, brate, novog peta. Daj mi nešto dobro. Kupi nekog boljeg peta, imaš para, sam sigurno. Common, rakuna sam dobio im. Ništa, kupuj dok ne dobiješ rejra. Evo ja ću ti pomoć, evo ja ću kupovat dok ne dobijem rejra. Čuj, i ti ćeš mi pomoć, a i ti ćeš kupovat, pa ti kupiješ za sebe, ja za sebe konju jedan ludi. Pa tako neka, koliko para imaš? Daj nešto, imam 40.000. Nije loše, nije loše, Nik, dobar. Impe, daj mi legendari, daj mi legendari. Idemo sad, ljudi moji, ovamo, znači, i sad nadam se da se nastavi, znači, stao sam 90.000 helta, to je to, 85, to je to, super. Super, ja sam stao, sam još jednu pčelu. Koliko dobijaš po kliku, Impe? Po kliku, pa možda 1700, ne znam. Pa ja tak negdje od prilike dobijem, od 1200 do 1700, mislim da sam vidio najviše, tako da zavci, do koliko će ovdje helta došao, Impe? Halo? Do 60.000, ja mislim. Do 60.000, to je to, tu sam. O, Impe, para, brate, oj, para, Roki. Ljudi, najjača Impe. 2.500 po sekundi dobijam. Nešto se dešava, Impe. Nešto se dešava, ne znam, mora 30 se slika nešto. Pa izgleda će stakle. Koliko imaš para, ja preko 100.000, Impe. 173.000, brate. Pa kad prije, bola, kad prije, čoveč? Pa klik ćem brže od tebe. Pa jel to zbog pčela? Ja sigurno, buraz. Pa sigurno imam dvije pčele, brate moj. Sad ću, ja sam skoro ovo srušio, znači 20.000 helta, 19, 18, 17. Koliko je tebi ostalo? 5, 4, 3. Oj čovjeka, ljud, moj, ovaj je luz. Evo, pustit ću tebe prvog da nam srušiš. Op, čekaj, bolam, umorio sam se, dobro sam se umorio. Koliko ti ostalo? Ajde, opa, evo ga, srušio, buraz. Jesi li? Srušio. Bravo. Uuu, vidi ovdje mape i kako izgleda. Evo ja sam srušio. Au, brate, ljudi, obavezno pijete da li želite drugu epizodu, znači mogu... Ja želim, Šone. Au, vidi ovo, i ja želim. Pazi ovo, imamo upgradere ovdje sad, znači imamo upgrades i možemo bukvalno da kupujemo neke stvari za ove dajmonde. Razumiješ, tipa možemo da ubrzamo našeg karaktera, možemo da stavimo auto click speed, što je super, možemo svašta nešto, možemo tako da... Gold pickaxe je jako jeftin, idu kupi. Koliko je, brate? Ja, 70.000. 70.000, jako jeftin, pa gdje je to jeftino budalo jedna? Aj dobro je, da vidimo sad, ljudi, da vidimo sad kako, dobar i ovaj pickaxe, da li imaju, da li možda su neki novi blokovi u pitanju koji kopamo, znači wood, ima i staklo sad, brate.
Oj, para, šta se sad dobija, Buraz? Ja već stvarno, o, ja dobijam što 4000 po sekundi. 4000, po kako, bola, po kako, konju jedan. Po koliko ti dobijaš? Pa dobijam 1500, tak? Znači, nimanje, ja nisam. Eto više, 100000 jaje, ovo otvaram, ovo otvaram, evo ga ovam. Eto me, eto me, otvorimo to jaje, znači lagano da dobijem nešto dobro i onda... Pa nećeš vjerovati što ne. Sa prvom epizodom, šta je, šta si dobio? Rera sam dobio, brate. Bažiš, daj, molim, Boga mi sam rera. Daj, molim te nešto dobro, molim te, ej, come on, Lizarda sam dobio, alo? Jel rer? Nije rer. Come on, ej, rekao sam. Ej, jesi smota. Pa nije do mene, al brate. Nemaš sreće danas, nemaš. Ko nema sreće? Ma vjerujem, pa znači ima da igram ovu igricu, da budem najjačiji u ovoj igrici. Ja kad kao. Koba? Ma ja, ljudi, jel tako? Tako je normalno. Dobio da sam Međeda. Međeda? Halo, potku krsko tu. Šta radi? Ne, ne znam. Znači, stani, ima li možda neko Kamilu sam dobio. Jaje? Otkud te toliko čeće para, pa 100000 jaje ti izvijek. Evo imam još 80000 imam. Još 80000, ja ne znam šta da radim. Uglavnom, braćo moja, slušajte me ovako, dođe ovamo impe, dođe evo ovamo. Idem. To je to što tiče ove prve epizode, ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite im panna, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.